Jebi ga ljudi, pukao mi je internet, pukne mu muga majici. A mene libot skura. Najče firmetina baj. A mene libot skura, šta o meni ti misliš i tako to. Za sve mene libot skura, samo da šibam još ovu noć. Noćima plačeš, vištiš mi pod prozore, al dobro znaš da Miloše, kako je, dobro brate, kako si ti? Zapravo nije dobro brate, pukom je internet. Vole to mene loži i da pijem i da trošim. Viski mala troši, šibam još ovu noć. Samo da nisu ovi pederi otišli. Ovo leto mene loži i da pijem i da trošim. Ajde, bacite lajkić, brate. Nismo dugo upalili live, jebate. Evo me nazad, momci, pukao mi je net. Jesu otišli ovi cigani? Di onaj mali što je bio sa mnom da idemo tamo? Ne znam ni di je bila pljačka, meni se sad ništa ne vidi. Krđa koji je... O kurac... Krđa koji je dućan to bio da idem tamo? E, koji dućan je to bio? Meni je bilo puklo. Ne znam da. Jesi ti na radiju? Nisam. A što nisi na radiju? A nisam na radiju. Dobro, ovo ti je sad opomene, 1.9.
Pa ne znam, evo sad i ja gledam jebote dan. Kako se zove viša sila? Jel? Šta? Šta si rekao da sam čuo? Kako se zove viša sila? Ovdje kako da zovem viša sila? Da. Ne znam. Jebeno. Ništa, onda... Nastavi dalje, aj. Ništa, vozike se vamo tamo i... Ove tuče za... zanemari. Tražim ljude, kradu mi to. Ma da... Še ne može... Jebem ti maj. Jučer ja viču ti si. Evo ga, ljepotica moja. Moram ga prefarbat. E, nisam se prijavio na posao. Da se ne zajebem opet. Če plaća, sjeda nekom drugom. A ja radim tu ko konj. Joj, kako sam se zajebao jučer, imao bi sad 100k, brate. 4-5 sati sam radio, brate, a nisam se prijavio na posao. Ovo leto me ne loži i da pijem i da trošim. Cijelu flašu častiću. Najbolje cupio. Vozi bogati. Ste to vi u policijskom autu? Da, da. Meni vlazi dole da ima ovo, kako se kaže. Neko ušao 366, neko ušao u ovu benzinsku unutra, verovatno će krenuti pljačku za policijski malo. Dobro. Evo me. Lagano, lagano, počne pljačka, jel? Pa, znaš kako, ovo je moj, nego taoc nam je na zemalju... Lagano, opušten, pusti ga slobodno, aj, prečekat ćemo, može, može. Na reportove, pa ne znam da će se vratiti, brate. Lagano, lagano, evo ga. Evo ga. Ajde, opušten sam. Samo vi kola, brate, kako hoćete, to je to. Slušaj, mali. Idi, jel znaš da voziš onako dobro, jel? Idi u stanicu, uzmi Mustanga, bilo kojeg, uzmi 008. Tamo ti je, vidit ćeš, kad uđeš, parkiran ti je Mustang, njega uzmi i dođi tu. Ajde, požuri, pun gas. Krđo, trebamo help. K,
Krđo. Ček, će se pomaknem ja malo. Ne, odlično, odlično, ništa ne moraš. Ovo je tako. Ovo leto mene loži i da pijem i da trošim. Krđo. Ja ne vjerujem, brate. Nije na radiju. Jel znaš, brate, ti kako se GPS stavlja na auto? Kako se stavlja GPS? Čuješ? Jel znaš ti kako se stavlja GPS na auto? Ne znam, brate, ne znam, i ja sam novi grad. Ajde, znam, dobro. E, momci, jel znate vi kako se vamo zove viša sila, treba mi ih nešto hitno? Kako se? Zove ih viša sila, da ju pozovem, treba mi ih nešto hitno. A, ne znam, stvarno. Policajac? E, reci. Brate, mogu 2 minute nešto, moram oce u glavu, brate. Ajde, lagano, ajde, polako. Ovo leto mene loži i da pijem i da trošim. Krđo. Joj, kad se on odradi, joj, kad se odjavi iz radija, jebo bi mu majku u pičku. E, to, parkiraj ga blizu bijelog auta, aj, lagano, onako. Od ove strane? Da, sa desne, sad kako gledaš, to. Ne, znaš kako ga stavi, čuješ, dođi vam. Stavi ga ovako po prečke, ovako tu prema pumpi, znaš da mogu samo skrenuti desno. Ajde. E, daj, ček samo. Nema goriva mu treba. Dobro. Čuješ, da napunim ja Mustanga gorivom. Da. Ajmo, ljudi! Taman dok on ode u glavu, ja si zapalim pljugicu. Moram ga sad ispratiti, jo. Malo ga ljepše stavi. Malo ga pod kosu, onako. Kontrat pod kosu. Prema bravo. Još malo u kosu. Tako, još ga malo nabij na žuti stup, gore mrvicu. Još mrvicu. Dobar, tako. Kontar šta hoću, brate, da napravim. Lako, momci. Krđaja.
Joj, jebem li ti mamu u pičku, joj, kad mi se odjavi ovako s radija, jebo bi mu mamu. A ne, ne znam gdje on. Da radi uopšte neki. Da. Mora se mrdnemo za mene zvijaju način na kuće već. Upali rotaciju na auto. No. A vrate, kad hoću sirene da uključim. A, ja moram držim R. Da, da, ne znam ni ja, ne znam ni ja, brate, to je pora. Ne znam ni ja, brate, iskreno kako sam. Drmau. Znaš šta stisneš, onu, znaš ko zarez, ono. Ko je? Ko zarez, ono, da, da. Alu! Jes to ti krđa? Uzmi heli, vjeruj mi. Ti ćeš mi trat za pratnju, ili? Ili još vozit? Ajde. E, momci, jel možemo krenut mi ili? Samo navadio. Čujemo. Možemo krenut. Samo voz, si u enu ako nije problem. Aj, čekaj. Šta ste rekli, momci? Čekajte ovog crvenog, a? Ajde, samo malo. Pusti taoca, nek ide mnogo dugo, čeka pomice. Ajde, pusti taoca, neću ti ja ništa, brate, lagano, ajde. Ušli su, brate. Bez, znači, slobodan put. Dobro. Da mogu da napunim gorivo ako je potrebno. Dobro. Mi smo isto. Ajde, buži, reći nešto. GPS. Slobodan put, znači... Bez GPS-a. Dobro, dobro, i bez GPS-a. Bubam, znači ovako, bez sklanjanja, bez prepreka, bez ako treba da puni se gorivo i bez GPS-a, jel? Da. Dobro, brate, ajde. Ovako, znači, ako treba da puni u gorivo, ima, to je to. Znači, udaraj odmah, brat. Čekaj, samo da sjednem. Ajde ti budi prvi, krđa. Šta je bilo? Pas. Šta je bilo? Pustite ga, dobar je dečko, brate. Ajde. Malo sporije ako nije problem, ne morate baš meni da se lepite u kepu. Jebem li ti mamu u pičku? Pituj ga samo.
kako driftuje ovo govno, jebem li ti mam. Udaraj ga, nema pita. Ima pita, buraz, nije rekao da ali bez... Ne smeš da ali ne smeš da radiš pit po pravilima pola sata. Šta pola sata? Pola sata, ne smeš da radiš pit manevar po pravilima grada, ne pročitaj pravilo. Daj, nema me jebat, ono. Kimi, brate, ne smeš da radiš pit naravni pola sata. Ej, jebi ga sad. Jel ga prati ko? Gdje? Pratim ga ja, evo, popeli smo se ovamo, braćo, na kako se zove... Gdje je ova arena, brate? Ja vidim. To krđa legendo je. U areni se unutra, jel? Nećemo moći tu izaći, brat. Ali, pratite preko, nekako da se sad popnemo tamo. Evo ga vamo. Vidim ja, ali nećemo moći izaći on tu nikako. Ajmo preko brdo. Da, brate, ali on neće tu moći izaći, ti sad, mi ga okružimo samo pištolje i to je to, brate, ne može on izaći od tu, kontaš, to mi je stvar. Pištolj moraš taser, brate, i da ga taseraš kroz prozor, odbijenu prozor. Pa, razmijem, pa, da. Jel mu je razbit prozor? Stani, nemojte, obratite se. Kola, nemoj da stejzu te momka, ajde da mu pomognemo da izaći. Vrati se u kola, ej. Ali ne može on izaći, buraz, za to nikako. Brate, vrati se u kola. Vrati. Jebem ti, koliko se ja tresam, što se ja tresam, buraz. Hlane mi je. Jebem ti, otvorio sam ovaj prozor. Vidi ovo! Aha, čekaj, moramo oko. Pustite ga, ja ću ga pustiti da ga izgoram da izađem. Brate, aj se nekako zaleti, buraz, ili nešto. A da zoveš viš silu nekog. E sad pomozite meni, Ne može zbog stepe. E, bato! E.
Čuješ, ja me čuješ? Ajde, molim te, izvadi... admin. Evo sad, a buraš, čemu to? Sad će vas izvući. A znam, brate, mogli ćemo i mi vas sad pohapsit, ali nećemo, brate, nije nam to fora. I daj njih isto izvadi, molim te. Aj tamo na put, momci. Može? Ajde, prati me. Ajde, samo pričekaj ove da se sjure. Čekaj. Ajde, može, vozi. Ne! Polako, već sim se. Jeboti dan kad sam išao pomjerat. Ija! Ja ide dole, kaj li si? Ja sam, brate, malo mrecno, ali dobro. Samo info daj krđo. Važi, ide ka putu dole. Dobro. I propao sam kroz mapu. Ja propao brate. E dobro. Na auto put se popio, jel? Popio se gore, ide na skok verovatno. Pratim. Pratim, dobar. Prema bolnici ide. Prema bolnici ide. Prošao je bolnicu, skreće de... U centru grada, evo, pratim ga, da. Uključio se na autocestu, tu. Na autocesti je tu, buras, kod hitne. Kod bolnice, evo, prolazimo autoput, autocesta, brate, idemo prema naftnim poljima. Ajde. Izvini, brate, nije na me. Šta ovaj radi, brate? Ako ovog ne uhvatimo, ja dajem otkaz. Samo polako, nemojte se nabijat.
Kadet, ti isto malo smiri, nemoj se nabija tako. Vozi, vozi! Pratiš ga, Krđo. Šta radi skok, a? Nije, nije, gore na šinama, lovi ga. Pa, dole, opet, opet, dole. Prati ga mali, zabio sam se. Krđa, dole u kanalu je Krđa. Uuu, a sam odletio ja u kurac. Ide na autoputu. Samo ga mali prati. Skače na autocestu. Ide nazad ka gradu. Jel ga prati neko? E, a nije. Evo ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Jesi ti ovaj ljevo skroz, jel? Da. Rotacija tu je negdje, znači u ovoj okolini, crkne se negdje među neke zgradi. Pa kako si ga vidio, sad ga ne vidiš. Kadet, nemoj mene da pratiš nego malo glede, lunjaj. Pa traži gore. Da, nema me jebat, kako nas je sjebo. I ti mene posle zoveš da ja dođem na pljatku? Ja dođem na pljatku, iznerviran se ovako i sad bi pobio sve, ceo grad i sad pobio sam u stanju da pobijem, brate, shvatiš? A dobro brate, jebi, šta? Čekaj, di si ga vidio, ne kontam. Gore na putu tu, brate, tu je negdje skrenuo, brate. Nemoj više uzeti jedna pljačka, znači ozbiljno vam kao. Ne smarate me više, boli me kurac, pusti ti ih nek pljačkaju, jebe mi se za pljačku. Pa buraz, a kako, ne kontam, šta bi ti? Boli me kurac, neće dođe policija, odeš po njega i kažeš, ne, neće spriži niko na pljačku i brate, vozi, čao, pustiš ga i to je to. Što da radiš, brate? Da, super, jeben si policajac, jeben. Pa dobro, onda idi, brate, slobodno sam, boli me kurac.
Pa znaš da i hoću. Jebote, da, odmah se izdrka i naživcira buraz ako kad ne zna da nema ruke da vozi, brate. Sad on tu neka ispovjeda, neću više. Je pa da, druže. Ja lijepo kažem, idi u heli, brate, i da je heli tu, ne bi bilo ovog, jer heli nema s kim da se udara. Ne, on će voziti, dobro, brate, dobro. Ja prijavio na posao uopće. Jebem li ti majku, kako utepaše, jebote. Evo i krđa isto jede govna, ej pusti me ih, hajde. Kurac, jel sam kriv što je izletio? Boli me kurac. Cigaru, brate, joj kako mi dignu živce, brate, nije me digao čak ni živce ovaj šta je pobjegao, buraz, nego krđa, buraz, uvijek nešto serije govno, uvijek, čim on ne dobi nešto, ne pobjedi ili bilo šta, onaj šta si bio vozio, onaj Ford, onaj koji je kurac. Onaj 0.08. Mm-mm. Ovaj, čekaj. Evo, možeš ovaj vozit, čekaj. Uvid koja priča li... Kako je lepe. Ove, a? Daj ga vrati u garažu, ne taj undercover, kao. Ja mislim ovaj će da... Šta je ovo, ni ja nije ofarban, brate, ne kontam. Evo ti ovaj vozi. Jebo ti pas mater više u pičku, e. Ko je, ja ne vjerujem. Brate, valjda je zgličio, valjda je samo. Evo ga, ovaj vozi. Eto, hvala. Ništa je. Jebote dana. Čim nije po tvojom, brate, neću više. Pa da, super, policajci, za šta? Da namještuješ ljudi, jebeno, frende, jebeno. Jeben posao si napravio. Šta, di kod apartmana? Kod apartmana, vred. Jes sigurno oni? Ništa dalje ih juri. Ja
Brate, ja ćemo da ih jurimo, a jedan je samo, šta će ovdje? Zidu. Jel ga pratiš? Nema ga, brate. A, ide u kurac više, jebote. Sus više, kurac. Čekao da partnada doći, veruj mi što ti kažeš. Buraz, al daj prati malo, jebote. Vidiš da sam ja prošao, nije, Buraz. Budi iza mene, prati malo. Nisi valjda toliko glup. Stani, brate, ja sam bio iza tebe. Da, i šta, nisi ga vidio? Pa jesi pratio kad sam ga krenuo jurit? Ja dok sam se u auto, ti si otišao s njim. Onda sam ja došao i posle toga sam tebe našio da on je pobegao. Dobro, ajde, na vesu. Brate, za jednog lika ćemo sad, koga šiša, ajde idem dalje. Jebem liga. Jebem liga, da. Mmm. Ma da, da. Dobro, cash račun. Cash. Zamisl. Nešto plastika samo, samo cash, samo papir.